Zdravo svima, nalazimo se u hali Spence u Family Fight Teamu gde pratimo pripreme pred predstojeću Armadu 3 koja će se održati u Rumuniji. Ovoga puta nastupit će Jovan Leka i Daniel Špojerić, pa hajde da vidimo šta to oni rade i kako se pripremaju pred predstojeću Armadu 3. Prvo da se zahvalim svim gledalcima, da hvalim se vama što ste došli da ispratite sve ovo. Da, danas mi je rođendan, punim 29 godina. Planiram da jedno tri sreće da budem šampion u više organizacija. Spremamo se za Armadu i Heroje. To je u Rumuniji 16. decembra. Borim se do 61 kile. Protivnik nije mi poznat, znam da radi neku kao džicu, da je neki parteraš, ali ne predstavlja mi problem. Spreman sam, prespreman sam. Bolji poklon za rođendan nisam mogu da dobijem od kluba, od svih vas, tako da to je to što se tiče mene. Kod mene je uvek ovako, ja na primjer nikad ne skidam puno kila, to sam dok sam bio u Rvanju, po 3-4 kile tako otprilike za takmičenje, ali tamo je problem, mislim ne problem, tamo je dobro što se danas meriš i posle sat vremena se odmah borimo. Ovdje ipak mora da se vraća kile, da se puno skida. Ja sad redom, posle treninga 60 kila koji imam, do 61 se borim. Naravno da su mi planovi, ako bude neka borba za pojas ili nešto tako, da skidem u 57 i to je otprilike 3-4 kile, to se vrati i onda budem u punoj snazi, punoj formi. Tako da što se tiče svih priprema i to je teklo savršeno. Dobio sam trenera iz Rusije, to moram da naglasim, 10 godina je tamo trener u Rusiji, radi sve segmente borbe i kroz ova dva mjeseca koliko je tu s nama, baš sam jako napredovao. Osjećam, imam puno samopouzdanja i 100%, mislim, mogu slobodno da kažem da razvrimo protivnika, neće ići dalje od prve runde, možda i polovine prve runde. Mnogo je teško, zato što ja kad treniram sad sam i kad mi se više ne trenira, ja jednostavno stanem. Nema trenera ako što je Dado ili tamo taj Rus ili Dragan Bakula, da me teraju, moraš još 5 runde, moraš još 6 runde, lupam pola sata, nebitno. Ja stanem i to je to, Rvanje mi je baš puno pomoglo, jer jednostavno i u MMA u kavezu, generalno kad se borimo, 90% borbi se odvija dole. Ima stand-upera, ali kad ga srušiš dole, nema više svoje oružje. Tako da, meni odgovara, eksplozivno sam, brz sam, jak sam za ovu kategoriju. Mislim i mnogo više nego što treba. I to je to. Rvanje je broj jedan što se tiče MMA sporta. To svako mora da zna i mora da trenira. U publiki, iskreno, ne čekujem ništa. Znam da će da me izvižde, da će da me urnišu. Ali ne obazirem se, ja imam svoj cilj. Znači, 16. decembra, to je petak tačno, idem tamo sa ciljem da pobedim, da rašujemo našu zastavu, da proslavimo i da upišemo još jednu pobedu. To je to. Armada kao Armada, organizacija savršena. Dogovori su mi sa Dadom veoma jednostavni, lagani, sve se dogovorimo, tako da super je sve. Sve je pohvale. Očekujte masakar u prvoj rundi i kraju, odmah završnicu. Tehnički nokaut ili neko davljenje. To je to. I bavite se sportom, to je šta da kažem drugo. Očekujemo dobar šou, dobre borbe, naravno pobede. Posle ovih momaka koje ovdje preživljavam, mislim da mi on neće teško pasti, makoliko kila imao. Šta znam o njemu? Znam da ima iskustva u boksu, da je ono, izuzetno dobar bokser s obzirom na gabarite i na to kako izgleda. Znači, to je još jedan ono pokazatelj da to kako izgledaš uopšte nije bitno u borilačkom sportu. Ali mislim da mi to neće predstavljati nikakav problem, s obzirom da sam ja neko ko također voli da boksuje i zapravo spreman sam na sve gdje god me borba odnese, tako da šta bude bit će. Nisam nešto odmarao od prošle Armade, možda svega par dana ono, malo da se slegnu utisci i vratio sam se u salu. U suštini sam stalno aktivan i stalno treniram jako, ne volim da odmaram, tako da poprilično sam kondicijski spreman, čak smo se iznenadili u zadnjih par dana koliko je to zapravo dobro. Sad ne znam naravno šta će se desiti u Rumuniji, ali ja očekujem da me neće izdati telo, tako da će biti kao i na treninzima. Da to nikako ne propuste, da prate, da upale tu arenu i da gledaju te mečeve, ne samo moj, nego sve mečeve koji nas očekuju tamo, da podrže i da u budućnosti također nastave da prate
događaja koji će se emitovati na areni. Da, jeste velika stvar. Ja mislim da, ako ne grešim, mislim da ovo prvi put da neka srpska promocija ide van granica Srbije. Meni je onako to baš čast i zadovoljstvo. Prvo što prvi to radim, a drugo što treba predstaviti i našu organizaciju i naš način rada nekim drugim zemljama i da vidimo malo jeli kako to njihova publika prihvata. Ipak će event biti u saradnji sa jednom rumunskom promocijom koja je takođe onako u velikom usponu kao i Armada. Ovog puta vodimo dva borca iz Srbije, iz Armade, to jest Daniel Sporić stvari i nije borio još Armadi, naravno da će biti u planu. Borio se na dosta SBC turnira koje se organizovao, a Jovana Leku ste već videli, on se borio u Vranju i na ranim SBC-ovima i obojci su članovi Family Fight tima. Spoljerić sada onako premijerno sada u Rumuniji. Tako da što bi se reklo, očekujem da organizacija protekne onako u najbolje mogućem redu i da se vratimo sa dve pobjede od Ande iz Rumunije. Da, obojica su poprilično dobro spremni. Oni su znali za ovaj turnir već dva meseca unazad i ozbiljne su pripreme prošli jedan i drugi. Dalje je radio maltene, onako ne mogu da kažem da je sam radio, u subuti se radio pod našim nadzorom, dolazi ovde ponekad na sparinge, ali Jovan Leka ovde bio stalno pod mojim nadzorom i prošao jedan ozbiljan kamp. Obojica su dobro spremni. Mislim da će gledalci imati prilike da vide u ovom prilogu kako oni sparinguju i kako rade. Bore se obojica sa rumunskim borcima, do duše ne jako iskusnim borcima, međutim, ne treba nikad poceniti nijednog protivnika. Idemo tamo spremni i nadam se da ćemo da raširimo našu zastavu i da ćemo se vratiti sa dve pobede. Ja sam malo gledao više taktiku tih boraca. Jovanov protivnik je onako poprilično nizak i težak čovjek. Ima 180 cm i 120 kg, izuzetno tvrd udarač. Što smatram da će biti onako izuzetno atraktivna borba, jer Jovan Leka onako ima ozbiljan udarački arsenal. Ima sad i onako zavidno znanje u parteru, međutim znamo svi da u super teškoj kategoriji puno energije se istroši i retko ko se odluči baš na taj segment grapplinga, tako da smatram da će tu onako prštati u stand-upu, dok je sa druge strane Spoljerić jedan ozbiljan grepler sa dobrom rvačkom bazom, sa odličnim osjećajem za takedown. Moja neka prognoza ili moja neka projekcija te borbe je da će se završiti u parteru. Da, naravno, imamo neke ozbiljne planove. Prvi event je bio u maju, bio je u Vojvodini, drugi smo se pomerili na jug Srbije, u Vranje, sad idemo van granica Srbije, u Rumuniju. Planiramo sledeće godine da napravimo bar 5 ili 6 turnira. Mislim da će svaki biti bolji od narednog. Svaki put će gledalci, Bože zdravlje, imati prilike da to vide na areni, čak i uključujući ovaj turnir u Rumuniji. I gledamo svakim turnirom da se pomerimo bar za jedan stepenik iznad. I to bi bilo sve od nas. Imali ste prilike da čujete trenera Damira Mihajlovića, ali i borce koji će predstavljati Family Fight Team na Armadi 3 u Rumuniji. I to ne samo Family Fight Team, nego i Srbiju. Naravno, gledalci Arena Fighta imaće prilike i da odgledaju te borbe i ceo event na našem kanalu. Sa vama je bila Katarina Stamatović, a vi ne menjajte kanal i gledajte Arena Fight.